U saopštenju kompanije Tigar Tires navodi se da ova kompanija u uslovima pandemije kao i vanrednog stanja prati instrukcije vlade Republike Srbije i centrale Michelin grupe, a predstavnici kompanije aktivni su i u radu gradskog štaba za vanredne situacije. Rukovodstvo kompanije na dnevnom nivou prati situaciju i redovno informiše zaposlene o preduzetim merama. U saopštenju se dalje navodi da s obzirom na to da su bezbednost i zdravlje zaposlenih prioritet broj 1, po pojavi epidemije kompanija je omogućila da svi zaposleni koji su posebno osetljivi na infekcije i viruse ostanu kod kuće iz preventivnih razloga. Zaposlenima koji imaju preduslove za rad od kuće to je omogućeno, a kompanija je izašla u susret i roditeljima koji zbog prestanka rada vrtića i škola imaju problem sa čuvanjem dece. Oni koji su se vratili sa privatnog ili poslovnog puta iz rizičnih područja, iz preventivnih i protokolarnih razloga su u samoizolaciji. Posete fabrici do daljnjeg su suspendovane, kao i poslovna putovanja, van zemlje, treninzi, sastanci, a pojačane su i mere higijene. Posebno se prate i proveravaju logistika i transport, a uvedene su i pojačane mere opreza i bezbednosti, navodi se u saopštenju kompanije Tigar Tires.